Ćao ljudi, ako još uvijek niste, obavezno se pretplatite na moj YouTube kanal i kliknite na ono zvonce kako bi dobili obavještenja kad god izbaci novi video. Također, ako još uvijek niste, obavezno se priključite moje Roblox grupi hashtag KingSquad, link grupi je u opisu ovog videoklipa. Ako želiš da zajedno igramo Roblox, sve što je potrebno je da me zapratiš na Robloxu, upisan sam Kirarinu. Ako imaš Instagram, a ne pratiš me na Instagramu, obavezno me zaprati, upisan sam KingsJovan, a sada idemo da crtamo. Danas ćemo Dlinči i ja da se takmičimo u tome ko može bolje da crta na ledu u Adopt Me-u. Ova ideja mi je bukvalno pala na pamet jutros. Svako ima 5 minuta da nacrta ono što treba da nacrta na ledu. Ja šaljem slike na Instagram, vi glasate, znači bit će pod A i pod B, vi birate koja slika je bolja. Maksimalno će biti 4 runde. Nagrada će biti veoma zanimljiva, obavezno ostanite do kraja da saznate koja je nagrada i naravno ostanite do kraja ako bi saznali kada izlazi božićni update u Adopt Me-u, zato što sada znamo tačno kada izlazi. Ok ljudi, znači ja i Dlinči imamo 5 minuta da nacrtamo sunce, zato što kao što znate u Adopt Me-u crteži nestaju i ne možemo da crtamo neke ozbiljne crteže zato što sve će bukvalno da nam nestane. Znači sunce je mnogo lako nacrtati. Ovako idemo u krug, idemo u krug, idemo u krug, idemo u krug, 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 krug. Ok, treba im je ovdje ono kao da izbija sunce, znate ono kao nestaje mi, nije fair. Nema veze, ako nestaje ja ću da nacrtam opet, baš me briga. Ok, evo krug i onda idemo ovako, ovo kao bljesak sunca, vidite ovako kao ok, ok, ali tako. Oh my god, opet mi nestaje crtež, prokretni crtež, pa nikad neću ovako završiti ovo. Moje sunce, gotovo, sad brzo slikaj ovo. Završio sam. Ljudi, ono nije bilo sunce, ali nema veze, ja sam završio. Tako da nacrtam sunce u 5 minuta, a bukvalno nestaje crtež, mislim nije fora, ali ja sam nekako uspio, znači ono sunce, ljudi, znači ono je katastrofa, ali sam nacrtao sunce, što je najbitnije, uspio sam. Ok ljudi, rezultati su tu i pobednik prve runde je Dlinči. Dlinčin crtež je bio pod B i ona je pobedila. Nažalost, ne znam zašto ste glasali za nju, bukvalno moj crtež je bio bolji. Znači, bukvalno ono je bio krug i ono iznad kruga, izvan kruga su bili oni bljeskovi od sunca. Bukvalno i vi glasate za glupu Dlinči, ne mogu da verim. Uglavnom, Dlinči je pobedila prvu rundu, ali zato imamo drugu rundu, a druga runda će biti lakša i bolje da ja pobedim. Sljedeća runda je, moramo da nacrtamo broj 1. Ovo će biti veoma lako i neće nam sigurno trebati 100 godina da nacrtamo, tako da idemo sada odmah, imamo 5 minuta. Imamo određeno vrijeme dokle traju ovi crteži, tako da, ok, dosta, dosta. Gotovo, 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 gotovo. Ne, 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 oh moj bože. Ok, gotovo, gotovo, ok, sad beži. Ok, eto ga, broj 1. Vajda će ovog puta ja da pobedim, prošlu rundu je pobedila Dlinči, što vam kažem, tako da, ok, vidjet ćemo, vidjet ćemo. Ok ljudi, rezultati za drugu rundu su opet na Dlinčinoj strani, znači Dlinči je opet pobedila, ovo je druga runda kako je ona pobedila, ljudi, ja ću da se roknem, druga runda, još dve runde ako pobedi. Ona je bukvalno pobedila, ako je nerešeno, igraćemo završnu rundu, petu rundu, ako i tada bude nerešeno, onda, brate, onda ne znam, onda ćemo da plačemo. Tako da, pošto je Dlinči pobedila dva puta za redom, vreme je za sljedeću rundu. Za treću rundu moramo da nacrtamo zečije uši, ljudi. Znači, kako znamo i umemo, moramo da nacrtamo zečije uši, a da nam to ne nestane. Imamo 5 minuta, tako da ako nam nestane, onda crtamo opet i tako. Ako opet Dlinči bude pobedila, ja stvarno ne znam. Ja onda stvarno ne znam zašto ona pobeđuje, a ja ne. Znači, ne razumem. Tako da, vidjet ćemo ko će na kraju da pobedi. Čekat ćemo noć, zato što se u mraku bolje vidi crtež, tako da čekamo noć, pa kada padne noć, odmah krećemo. Ja mislim da ću ovo da uspijem da pobedim, zato što sam siguran ovog puta u sebe, ali ako opet izgubim, šta da radim, imamo još jednu rundu, ako i tada pobedi Dlinči, ja sam izgubio i šta da radim, nisam ja kriv, ljudi, ne glasam ja, glasate vi i vi glasate za Dlinči. Ljudi, pala je noć, idemo, krećemo, znači, zeći uši, znači ovako, znači ovako, znači ovako. Evo, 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 ne ide mi dobro, ne ide mi dobro, znači ja se uspaničim kad krene ovaj tajmer, ja se skroz uspaničim i sad više ne mogu, znači sad ne mogu ništa nacrtam, oh my god, ubiću se, okej, okej, to, Jovane, to, kralju, to, onda ovako, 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 još malo, još malo, još malo, još malo, još, gotovo, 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 gotovo. Uspio
ja sam ljudi uspasa, videli ste koji sam ja pro, bukvalno, videli ste sami kako ja ovo dobro radim, znači videli ste koji sam ja mozak, ljudi, znači eto, samo sam trebao da se smirim i kad sam se smirio, sve je išlo dobro. Okej, ljudi, stigli su rezultati za zečije uši i opet ste svi glasali za Linč. Pobedila je prvu rundu, drugu, treću i sad ima još jedna runda i ako tu pobedi, ona je zvanično pobedila. I ako ja pobedim četvrtu rundu, opet 3-1, Glinčni pobeđuje kako god. Vidjet ćemo šta će se desiti. Posljednji crtež za danas je srce. Glinči je bukvalno nacrtala srce umjesto ušiju, ali vi ste i dalje glasali za nju. Ali kako god, nebitno, nebitno, neću ja da se ljutim, ma nisam ja uopšte, ma kako, ja ljutim, ma ne bre, ma ne, ja, ma kako bre ste normalni, ja ljutim, ne. Pa, Glinči, kako se osjećaš povodom pobede 3 puta? Pa, znaš kako da ti kažem, osjećam se divno. Osjećam se kao Picasso. Znaš, možda sam ja Picassova čerka, samo što to nisam znala. Ko zna, ko zna? Eto vidiš, loser, niko nije glasao za tebe. Znači, trebam da nacrtam srce. Znači, ovako, ja sam pun ljubavi, tako da meni ovo sigurno neće predstavljati veliki problem. Znači, srce, znači to ovako. Ne, ovo izgleda kao krof na sad. I onda ovako, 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 ovako. A, šta mislite? Ne, nije dobro. Oh my god, perfektno! Ma marš bre, vidjet ćeš ti kad ja nacrtam bolje srce od tebe. Evo ga, evo ga, ne! A nije fora, brate, ne mogu da nacrtam srce, ne ide mi, brate, nije fair. Pa gle, šta je ovo? Ja bi trebao da pobedim, ovo je moja ideja, nije fair. Ali je ovako teško nacrtati glupo srce na ledu, ej, molim te, ne mogu, ne mogu da nacrtam, pa ne mogu. Okej, evo ga, evo ga. Joj, koliko ti treba za jedno srce? Pa ne mogu, evo ga, gotovo, gotovo, e, to je to. A ne. Ovo izgleda na bundevu, bolje da sam rekao da crtamo bundevu, možda mi bi bilo lakše. Evo ga, gotovo, gotovo, srce, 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 natisla sam srce, okej. Ma pre, šta je ovo? Sada ćemo da vidimo za koga ćete da glasate, već vidim da će Glinči da pobedi. Idemo. Okej, ljudi, vreme je da proglasimo pobednika. Znači, vi ste glasali čije srce je bolje i glasali ste za Glinči. Tako je, Glinči ima 4 ukupnih poena, a ja jednu nulu. 0 poena imam, ljudi, ništa. A nagrada je 50 Robuxa. Jeste da su moje zečije uši bili mnogo bolje, ali dobro, kako god, vi ste glasali da su Glinčine zečije uši bolje od mojih, kako god, ne ljutim se, mislim. Tako da idem ja sad da ti dam 50 Robuxa, ja se nikad ne zezam, tako da idemo da damo Glinči Robuxe i onda se vraćamo. Idemo, 50 Robuxa. Ali da ste glasali za mene, ne za Glinči, oj, užas. Okej, sada samo trebam da kliknem ovo i eto, glavno vreme je da vam kažem kada konačno izlazi božićni update u Adopt Me, zato što nismo nagađali kada će biti. Ovog puta je Adopt Me postavio kada zapravo izlazi. Nisu nam mnogo pokazali, pokazali su nam bukvalno samo cveće, ledeno cveće, ali ledeno cveće izgleda dobro. Tako da verovatno se to ledeno cveće nalazi iza ovih magičnih vrata. A sada kada se otvaraju ova magična vrata i kada mi možemo konačno da počnemo da igramo božićni update. Božićni update izlazi sljedeće nedelje. Znači, sad vam je 9. decembar. Znači, počeši od 14. decembra, to jest ponedeljka, možemo da očekujemo božićni update. Ja sam toliko uzbuđen i ja mislim da će bukvalno update izaći 14. Znači, odmah u ponedeljak će izaći. Ako ne izađe 14. onda sigurno 15. to sam rekao i prošli put i siguran sam u to, zato što 25. je božićni dan. Također su rekli da će imati nove božićne stvari, nove božićne životinje, već znamo da će imati ovu snežnu sovu. Imaćemo mini igrice i ja sam veoma uzbuđen zbog mini igrica, zato što nadam se da će izbaciti barem 3. Oni za svaki event stave 2 mini igrice, ali možda ovog puta stave 3, mislim, ja se nadam. Ali ako budu 2, i to je super, jedva čekam da vidim kakve su mini igrice. Još malo trebamo da čekamo i
to je to. Uzbuđen sam, ako ste i vi uzbuđeni, obavezno lajkujte ovaj video. Ovo je potvrđena informacija, update tiže. Boh, jedva čekam. Ok, ljudi, stigli smo do kraja ovog videa. Ako vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte. Ako želite još ovakvih crtanja na ledu videa, obavezno lajkujte ovaj video. Današnje skriveno pitanje je, da li ste uzbuđeni za božićni update? Zato što ja jesam. Ako ste ovaj video pogledali do kraja, onda odgovorite na moje pitanje, a mi se naravno vidimo u sljedećem videu, ljudi. Ćao!